Muškarci odlaze u rat. Iznenada. Posle nedeljnog ručka, bračnog milovanja, ustanu, obuju čizme i kažu idem. Povratnici s fronta rafalima cepaju nebo, vampiri likuju, biće ljudetine. Pred polazak opraštaju se kratko i nestrpljivo. Na vratima stoje sestre ljubimice, supruge sa oblim stomacima i majke sa rasprsnutim narom u grudima. Očevi im stežu ruke, stežući vilice, za njima trče deca, psi i vojnički škart, sve dok pogled ne zatrpa prašina. Muškarci se vraćaju iz rata tiho, u svoje živote ulaze kao krivci, govore ćutanjem, bude se u znoju i ružnim snovima. Ponekad zatvore oči i uzdahnu dok ih sećanja ne obuzmu, dok se raspada sve zbog čega su otišli, a beznađe narasta kao trudni oblak. Možda će se za 1000 svetlosnih godina pronaći u budućnosti, vratiti svoje senke između odlaska i vraćanja njihovog. Mnoge su smrti rođene.